Draga braćo i sestre, pričali smo dole, hoću na početku samo da kažem šta je otprilike po meni važno još dodati. Vidjeli ste da pričali smo u čemu se sastoji totalni promašaj fokusa u pripremi onog sretenskog prvo ustanka, pa posle na kraju priče kod spomenika i šetnje do majke Jevrosime. I iako bi mnogi očekivali da budeš sada milostiv prema stradalnicima, hoću, samo kad budem bio siguran da su ti stradalnici uhapšeni zato što su odbili dalju saradnju koja je dokazana bila na ulicama, da su se pokajali sa ovim okupacionim Šiptarom i ostalima koji ga brane. Tek tada, a pošto vidim da su uhapšeni potpuno bez osnova, potpuno pre toga najavljeno ujutru da je plan Šiptara da zapreti sa onim hapšenjem u Bačkoj Palanci s kobajagi oružjem, gde su štitili i to lice tamo policajci, jer nisu ga uhapsili kada je doneo oružje pod prozor, da to bude dokaz na sudu, gde je pošao, ovako on možda pođe u Vršac na vašar. I pored toga što je to bila očigledna najava još jednog lažnog atentata, i pored toga su ovi koji nisu smeli da iskoriste svoj autoritet u tom delu naroda za proteste, da pozovu ovde drugoga, kad je ovaj 2 dana bio tu, ako direktno hoće da ga vide, da mu nešto kažu, da mu nešto zaprete. Čak ni taj dan nisu 14. 15. na Sretenje, nisu u 2 sata bez razloga. Zapamtite jednu stvar, nismo mi neki koji ne znamo kad se pravi protest. I protest se pravi posle 6 sati uveče, ako je radni dan, pa čekaš ljude da dođu sa posla. A u ovom slučaju Vučići deli, okupacioni namesnik deli kobajagi ordenje za dan državnosti u 12 svake godine. Nije to nešto što se ne zna unapred, to je sve što se zna unapred. Znači oni su trebali da dobiju nagradu od Šiptara za ovakav, znači, sled događaja. Nisu najavili ni u 2 kad on završi, nego tek uveče u 6 bez razloga, kad je on rekao da je kobajagi u Kragujevcu, gde je bio. Na skupu sem od bombastičnih govora koje su oni ranije radili, samo je logično da se sad malko suzdrže, jer im je ovaj najavio pre podne da planira atentate, da izmisli. I pored toga oni su rekli par rečenica. Damjan je posle toga prošao pored mene, ja nisam ni vidio, ja samo sam gledao na njihovom snimku, ja nisam znao gde su oni prošli. Kako je ona zastava išla i zastava odvlačila pažnju, oni mi prošli iza leđa, tamo negde su otišli. Ispred gore Vučića, ispred Vučića je gurno prvo Mirovića, pa je stao 3. Znači čuvao se potpuno od bilo kakvoga, niti ima ikakvoga povoda, ništa nema. Znači sve je to nešto što je pričano mnogo puta na protestima. I odjednom umesto nagrade za sve to što je na delu mlako, a na rečima bombastično odradio, dobijamo sad scenario plašenja naroda, plašenja tih momaka iz patrola. Očigledno nije to prvi put da UDBA dozvoli tako da se neki ratoborni ujedinjuju, organizuju organizacije, prate ih, kontrolišu i onda na kraju to je radio onaj Otpor, pa bili su neki Davidovići tamo, nacisti neki kobajagi u Novom Sadu, pa ne znam, Miša Vacić, pa onda
Mladen iz Obraza i svi oni na kraju kobajagi budu kažnjavani nešto, a posle završe na Happy-u i posle par godina dok se to sve ne zaboravi. Tako da, za domaću upotrebu, ovo je bilo plašenje naroda, jer je Šiptar očigledno potpisao, jer onaj, kako se zove, Biden mu čestita na dan državnosti što je prihvatio briselski, taj nemačko-francuski za izdaju Kosova sporazum, a ovaj Lajčak u svom nekom izjavi na Twitteru kaže posle sastanka sa Kurtijem da je i Kurti takođe, piše lepo takođe, ja ne znam engleski, jel to piše also, ne znam kako se to čita, takođe prihvatio i on, što znači da ovaj ovde prelazi u fazu B, gde mu treba zastrašivanje ono naroda malo što je došlo tu na neorganizovan skup, na skup samo protiv izdaje Kosova, bez ovoga ostaloga trovanja, digitalizacije i svega logora koji se sprema i koji Vučić sprovodi, a koji će sprovoditi svi ovi političarčići što su, neki su od njih i bili na tom skupu među narodom, a za stranu upotrebu navodno napao ga je neko ko ima veze s Wagnerom, napadaju ga, Rusi ga napadaju sad. A šta Rusi kažu? Rusi kažu, ruski sovjeti, jer Putin nije naš, ruski sovjeti kažu preko ambasadora Bocan Harčenka da oni se zgražavaju što je neko pretio njihovom predsjedniku, ponovo potvrdivši Putin ko zna koji put više, pred svake izbore da podržava Vučića, pred same izbore obavezno, eto ti ga Putin. Putin koji kao i Vučići u pozadini rata u Ukrajini, a ovaj u pozadini izdaje Kosovo, sprovode apsolutnu digitalizaciju. Pazite sada, imali su skup gde hvataju Hitlera zbog genocida, zbog izdaje svetinja, zbog svega, oni ga samo napadaju zbog izdaje Kosova i Metohije. A evo, recimo, već se stvaraju najave da se sprema novi korona cirkus, koji će se sad zvati Marburg. Već se najavilo u nekim zemljama u Africi, gde će se krvariti na sve otvore, bukvalno od tela, gde će to pospešivati špric, ovaj već primljen, i gde je neki Jevrejin paralelno s time, ovo su rekli ovi ljudi, Aleksandar Pavić i onaj Vujačić iz Večernje novosti, koji se šetkaju tako po Happy-u, ali isto kao i ovi organizatori skupa koji ne shvataju, ponavljam, 1000 puta ću ponoviti, da ako smenjuješ Vučića samo zbog Kosova, što je njemu u opisu posla da izda, onda ćeš ti tu biti samo temelj za nove NATO političke igre koje će ovoga da smene zbog Kosova, a dovesti drugoga nekoga koji će nastaviti digitalizaciju i pravljenje logora od Srbije. Putin je napravio logor od Moskve, paralelno sad. Svugde ima po gradu kamera koje prepoznaju lice, jure ljude, ne znam koliko hiljada su ih pohapsili do sad, skoro su to postavili paralelno u zaseni rata. Jure ih za poreze, za sve što duguju, za izvršenje, za izvršitelje, poneke i za kriminal. Kamera te prepoznaje, javlja sistemu, policija samo se šeta da ih šalju u kompjuter i da ih vati. Zlo je dobilo tehniku. Nepokajani ljudi koji nisu
se usmjerili ka carstvu Hristovom obećanom, koji nisu shvatili ovaj život kao pripremu za večnost, glavnu, kojima nije fokus večnost duše. Ti ljudi su zaronili u greh, nepokajanje i dobili vladare koji prvi put u istoriji ljudskog roda imaju 1000 puta veće mogućnosti za kontrolu, mučenje, praćenje i ubijanje kakve nikad do sad nisu bili. I kaže neki Ezra Cohen, koji je bio savjetnik Trumpu za obaveštajne poslove u Pentagonu, da je, kad je prvo najavljivao da će Harp da pravi po Turskoj probleme, a onda je na sam dan zemljotresa rekao da danas Harp radi prekovremeno. Onda ovaj neki engleski ekonomista 2015. godine, Paul Goodman, rekao da se priprema prikaz. Oni su mislili da su ljudi toliko glupi, mada ja ne verujem u ovo, ali zanimljivo je, to je njihova ideja bila, ali ne verujem da će je sprovesti, jer ovo je baš malko neverovatno ostvariti. Da će početi priču o vanzemaljcima, da li je to početak s ovim balonima, paralelno oni počinju sve sad, špriceve, chemtrailsi na struju. Ja sam do skora pio, negde sam išao na neki izvor povremeno, gde sam mislio nema, pusto selo, čista voda, i hajde, rekao, donosio sam tu vodu da pijem. Brat David izvršio elektrolizu te vode, gora od svih voda. Od svih voda, u sred prirode ne očekuješ nigde da ima ništa. Znači sve su zatrovali, samo Gospod može da nas spase, a Gospod će da nas spase ako budemo u istini, a istina je Hristos, i ako budemo ujutru ustajali sa verom u njega, uveče spremali se za počinak sa verom, činili dela zapovesti Hristove, onda ćemo imati ljubavi prema bližnjima i onda će biti sve dobro. A ovako ostaje samo da sabiramo razne pretnje koje su nas kolile sa svih strana. I taj kaže da oni spremaju prikaze po nebu. Sad ja ovo ne bi spominjao, jer meni je ovo, ja ovo ne izbegavam da spominjem već 3 godine. Ali sam se usput setio nečega što su rekli svetitelji. Kažu, u poslednja vremena ne dižite glavu da pogledate u nebo, jer će svakakve prevare biti to možda bude i od ljudi, a možda budu i dopušteno i demonima da kao, jer demoni su svuda oko nas kao i anđeli, koje mi hoćemo da slušamo kroz pomisli, čija dela hoćemo da činimo, oni su više oko nas. Saobrazno svakome na posle šta izabere. I mi to biramo svako jutro, svaki dan. Ako se nešto ogrešimo pa skrenemo sa puta anđelskog saveta dobrih, u pomislima je sve, onda ako se ogrešimo idemo na ispovest, na pričešće, da primimo od Hrista silu da bi pobedili demone, da primimo od Hrista silu da bi postali pametni. Drugačije se ne postaje pametan. Ne može ni da bude sloge među ljudima da Bog blagoslovi, a to nama neophodno treba, ako nije ta sloga u čistoj veri pravoslavnoj, pokajanom životu. I onda su ljudi sad shvatili da je genocid u toku, da je izdaja svetinja u toku, da su oskrnavili koliko svetinja, počeo od Gračanice. Gračanica je dokaz, evo je ovde, šta su oni se usudili, šta su sve u nameri da urade. Koliko je to bezbožništvo u tim koji su namešteni da vladaju, zbog greha našega još uvek vladaju. I on kaže da će dopustiti prikaze razne, da nas napadaju vanzemaljci, da se javljaju poruke kobjagi od Boga, da svakom narodu shodno naklonosti, verovanjima, ovako, nakon njemu će različite priče da pričaju i da se javljaju. A ovaj ekonomista Paul Goodman kaže da će to napraviti da bi smutili ceo ljudski rod, da bi napravili opšti haos i da bi to iskoristili da se svima oduzme
imovina, pazite, privatna svojina, da se svima tako oduzme, jer kobejagi fali im oduzimanje imovine da bi rešili svetske krize od svog stanovništva. Onda, ovaj Ljepojević kaže na tim raznim njihovim gostovanjima gde pričaju beskonačne priče, kažu strašne stvari i ništa ne rade, samo pričaju. Kaže Ljepojević, koji je isto vrsni novinar tamo bio, da su 2 nove laboratorije za ispitivanje srpskog genoma formirane skoro. Onda ne može čovjek da pohvata kakav ova 4. industrijska revolucija, samo mi i Rusi i Norvežani predvodimo ceo svet. Ovaj Klaus Schwab, koji je komadant svima koji su se pojavili u Davosu, plus Putin koji opravdano nije mogao jer radi na drugim zadacima. Znači sve ovo kad saberete su strašne stvari. I gde su ti intelektualci da shvate da nije više vreme za pričanje, za tribine, jer šta je YouTube, to su tribine. Pričaš nekoga da ga poučiš. Dobro, svi smo se poučili da je genocid napad na ljudski rod sa svih strana. I sad hoćete ulične neke proteste, a ili ćemo protiv svega toga, ili nemoj da se varate. I još jedna važna stvar koju sam zaboravio da pomenem kod Vlade dole na početku litije, ne ide se na glavno mesto ako se ne pripremiš. Ne ide se u boj ako nisi se pričestio u Samodreži, pa posle naoštrio mač, pa obavestio sav narod. Ne ide se oko Vučića tako što ćeš da najavi Damjan sa 1-2 emisije. Tako se izlizava budući bilo kakav pokušaj. I pola naroda će da kaže, eto, probali smo, nije nas bilo dovoljno. Tamo se ide, pravi ovde skup. Kad se okupiš dovoljno i vidiš da ima, onda ide opkoljavanje tamo. I ne može da ide ovaj skup masovan ako nisi objasnio genocid, ako nisi objasnio izdaju svega i svačega celom narodu. Ako taj narod nije video da sve javne ličnosti su se sjedinile, da je opasna situacija, da nas je sve više, da ovde ima sad stolica, pa svake subote dođe 5-6 više javne ličnosti, pa da ispričaju ovde, da se tako širi, da se vidi sloga, da smo svi složni s Božjom pomoću i njegovom silom i nadahnućem, da idemo do kraja protiv kompletne izdaje. A ne da pravimo neki novi 5. oktobar, ja sam protiv Vučića, meni to ništa ne znači što si ti protiv Vučića. Jer pitanje je da li nisi u nekoj drugoj sekti, stranci, pitanje je u stvari, da li si ti uopšte nisi svestan, nemaš nikako pitanje, nego ti uopšte nisi svestan da s time samo pravite nove 5. oktobre. Ona je na Slavi Infu, kako se zove, ume da kaže, on je to malko permutovo, ovo što mi pričamo ovde i nije u pravu. On misli da samo onaj ko sme javno da kaže da je Vučić šiptar, da je ubio Cvijana, da je ubio, ne znam, da je s Vulinom, narkomanom, Julinim Vulinom koji je sad u Udbi, zamislite to, pa to je show. Može se desiti da se Vulin naduvao pa ovdje je nešto permutovo na svetenje, isto to može se desiti, sve ovdje je moguće. Jer Cija je celoga života vodila Udbu, a sad stavili narkomana u Udbu, ne može ni Cija više Udbu da koristi, znači ovo je kriza, kriza i u NATO-u. Kažem, da bi bilo ljudi mora da se pokaže sloga među javnim ličnostima. Svi ovi što pričaju preko YouTube-a da shvate da su sve priče ispričali i da mora da se izađe na ulicu. A na ulici da vas ne sužava Damjan ili neko treći iz Srbin Info svaki put samo na jednu temu, nego ste izašli prvo zbog genocida jer je Vučić i masovni ubica zaslužio šta zaslužuje veliko izdajnik, znači zaslužio je streljanje, najmanje.
Za ovo dosta što je uradio. A ne za šta, da li je on potpisao nešto, pa sad još nisu sigurni, još ni ovi što su bili skup, da li je potpisao, da li nije potpisao. To su igrarije. I kako su ti intelektualci, ajde Miroviću, dođi molim te ovde, ajde Lompare, ajde vas zovem sad pojedinačno. Ajde bolje vi da dođete ovde nego da izgleda ću ja morati da počnem da vas jurim s ovim kamerom. Meni je to jako mrsko da idem, ali izgleda da je brat Žunić u pravu da ću morati. Nazvaćemo video, pošto vi nećete da dođete ovde, logično je da idem ja kod vas. Da serijal nazovemo Nepozvani Antoni. Ili Antoni u gostima, ili tako nešto. Nebitan je Antonije, nego ljudi šta pričamo ovde. Kakvi su to intelektualci za Milo Lompar, kakva je to komunistička matrica da oni moraju, da imaš DRMR, specijalista za analitiku političku, pa specijalista za šprice, pa specijalista za ovaj, a sve te specijalisti su specijalisti ako ih puste u mainstream medije. A ako ih ne puste u mainstream medije, oni onda šetaju po YouTube-u i sami prazne tu narodnu energiju, sav narod čeka da nešto vidi, da je genocid, vidi da nas pobiše, da nešto uradimo. A to ne može da se uradi pričom više, ispričali ste sve, svake subote još nanovo nešto nadodamo da vidimo ovde, da potvrdimo to na delu kolika je propast i izdaja. I sad se samo čeka da dođete, da se sjedinjavamo oko svih tema, pa kad se namnožimo i narod razume i shvati, onda idemo tamo te ustanke, ne oko spomenika koje su komunisti digli caru Nikolaju. Pazite to, samo zbog političkih poena. Niti onaj spomenik ozidan pravoslavnom verom, niti ima smisao da branimo pravoslavnu Rusiju, nego ovu Sovjetiju, ovu koja je izlizala prvo priču o Rusiji kao velikoj sili. Svi smo mislili Rusija će sada to da reši čas posla. Ukrajinu ovi ratuju od prošloga leta, jedan grad nisu još osvojili, jedan, sad će biti jedan. Izgibaše napred nazad, koji je na komunističkoj režiji 90. godina. Osvojiš nešto, pa ti oni narede mirovni spor se vratiš, pa si osvojio nešto, pa jednom se ispostavi da nemaš vojnika to da braniš, pa oni krenu kontranapad, pa ti onda ih vraćaš godinu dana. Pa se sve više polako, prvo su krenuli sa kopljima i sa strelama, pa pojačavaju oružje, pa nemaju dronova, pa nemaju... Rusija je poznata po tome što nema elektroniku. Otkud im sad elektronika? Elektronika treba i u raketama, treba u sistemima radarskim, treba u svemu. Odakle ima ovoliko? Svaki grad koji pređu, zato su svetitelji rekli, a ovde kombinujemo i podsjećamo 10 svetitelji ovde, njihova tumačenja daju smisao ovoga što nam se sad dešava. Svetitelji kažu da je taj novi rat koji oni tek sad zahuktavaju. Taj rat je usmeren da pobije što više ljudi. I ništa drugo. Za sada to može da izvede Rusija, Kina, Amerika, ali na kraju će i njih da polome. Znači, Rusijom slomiš Ukrajinu, malo se raniš, oslabiš, slomiš Poljsku, malo se raniš i slomiš, na kraju ispunjavaš ono što je Bžežinski rekao, njihov ideolog, da je cilj da se udari Slovenija na Slovene da se pomlati. Naravno, Sloveni kao pleme, ništa ja od toga ne mislim da smo nešto posebno, nego su posebni pravoslavni. A pravoslavni se non stop brane od unijata koji su se poklonili papi. To je i u Ukrajini i kod nas slučaj. Sad ovde se kod ovoga Putina ništa više i ne zna ovde. Nemaju dronova, uzimaju od Irana, samo što na pedale ne idu. Znači, nemaju ovo, nemaju ništa. Ostavili su narod gde su se povukli, ostavili su ruski narod tamo. 30%, bar 40% Ukrajinaca koji svakodnevno ginu ko šaša. To su Rusi koji su nasilno kidnapovani i bačeni i ovi ih streljaju, kose, pretovaraju ih tamo kamionima, svaki dan idu kamioni sa mrtvima. I to ti podržavaš, praviš ovde, ti ne onaj skup što je bio, što je Damljan pravio. Jedno je podrška ruskom narodu.
A drugo je sasvim podrška Putinovim i Švabovim i Bajdenovim kombinacijama. I sad Evropa nema dovoljno oružja. Crtani film. Ne može da pošalje ovima kasnije, pa će Putin da ih umlati sad jer ovi kasni, ne mogu da im dopreme, ne mogu da se osposobne. Sad se sjetili da im trebaju tenkove. Znači sve su to, što je rekao jedan američki novinar, najveća laž svetska, jedna od najvećih laži i priredaba je da su Rusija i Amerika suprotstavljene. To je prevara. I svi onda ovi, ako je to tačno, a tačno je, onda svi ovi što žvaću po Happyima, po Pinkovima, po N1, svi žvaću ili za jedne ili za druge, a u stvari to ti je kao ovde lažna vlast i lažna opozicija. To su ti Putin i Biden. Mlati ovaj ovoga, pa poslije vrati ovaj ovoga, plaše narod, sad će kataklizma, apokalipsa, neće, preko sutra će, sad ćemo da potrebe. Je li Putin špricavo kad su mu rekli špricavo, jer digitalizuje. Daj Bože da se Rusija oslobodi Putina, ne u smislu da dođe taj tamo neki na N, kako se zove, neki liberal ili nešto. To, Rusija će postati pravoslavna kada kozaci uzmu vlast u svoje ruke. Zato Putin prvih 7-8 mjeseci nije davao nikakvim kozacima koji kakve bilo veze imao u Ukrajini da dobije oružje. Tek tad ćemo mi da se nadamo na Rusiju i da podržimo. Ruski narod možeš da podržiš, da napraviš neki veliki skup i da podržiš ruski narod. Ali ne ova priča kupi Vučić zastavu od 600 metara, sećate se ono. Pa onda dolazi Putin podrži Vučića u svakom trenutku. Pa Damjan nešto podržava Wagner Putinov. Pa sad se ispostavi da je preči Wagneru i Putinu Vučići opet nego Damjan. Ili je to sve režija. To su... Vučići mora da napravi sada da ubedi strance da je napadnut opasno i to od Rusa. Damjan će tu nešto da plati, da bi će mjesec, 2, 3, da bi atentat bio originalniji, neće skoro da izađe, ali ne zbog toga što je Šiptar ljut. Nije on ljut, kak je ljut, on će... Ovo je odlično bilo, nisu ga opkolili ovdje, nisu ga opkolili u 12 tu, došao uveče malo, izrekao 2 rečenice malo u zanosu i zašto da se ljuti, odlično izvedeno. I šta ćemo sada u petak? Ako je iko, ja nisam bio ni na jednom skupu, da li je bilo 2, podrška protiv sankcija Rusiji, nisam bio. Ja neću da podržim ruski narod u ovom ratu gde se ne zna da li je rat više protiv Ukrajine ili protiv Rusije. Po stradanjima, ne zna se. I 2 puta se to održava i evo ga ruski ambasador je znači otkazao im sve, rekao da je strašno napasti Vučića. Prema tome, ako je iko protiv toga da treba podržimo ovo ili ne podržimo, uopšte me ta tema ne interesuje, jer ta tema je ispod svih tema, ne interesuje. Posle genocida špricevima, izdaje Kosova, špricanja dece MMR-om, čipovanja beba, spremanje za čipovanje cele Srbije, genetskih laboratorija koje prave, svega toga. Sankcije Rusije su mi čista politika, globalistička, jedni za, drugi protiv, žvakanje ovo, žvakanje, ali pošto je onaj narod koji je bio na Sretenje dobar narod, koji je, hvala Bogu, raširio i primio Vučiću Šiptaru, izdao se Srbiju, to smo mi ovdje insistirali 2 godine da se to samo priča, vidim da se primilo, hvala Bogu. Taj narod je dobar i zbog tog naroda treba biti uvek tu da se pripomogne, ako treba da se urazumi, ako je do nas da nešto poučimo, da nešto usmerimo, ako kome treba. Ako ne treba, ne mora niko da traži, ali bit ćemo tu negde. I kažem, ako je iko protiv tog pitanja sankcije, ne sankcije, podrška, ne podrška, to sam bio ja. Ali ću opet doći, sad ću doći, da nisu ovakvi uslovi. Da nije Šiptar krenuo sada da proba da zastrašuje nas, a Zapadu da priča još malo mi odložite zato što me napadaju Rusi, kobejagi, ruski ovde kobejagi neke pristalice, onda je svaki narod sad na ulici noćna mora za Šiptara i to je dobro i opet ćemo doći doći ja, ako Bog da mi pomognete,
Opet da ponesemo podsjetnik. 3-4 ova panoa. Znači u petak, uoči litije, kod Vlade, ne znam, to morate da gledate. Verovatno će opet oko 600, zato što neko pozvati, jer je to neko ustaljeno bilo vreme, jer je to radni dan. Tako je pre bilo, ja pretpostavljam da će organizatori, javili se, ne javili se, da li će se javiti ne znamo, ali otprilike to je to vreme koje su planirali da kažu 24. 6 sati uveče. Naravno, ajde kad ste, verovatno su planirali, da ne ispadne da ja se ne pitam pa onda samo pogađam. Ja ne mogu da vam kažem sada dalje odatle, to jeste zanimljivo mesto, samo je trebalo mnogo bolje pripremiti izlazak, pripremiti smisao zahteva policiji da hapsi domaćeg izdajnika, a ne zahteve izdajniku da se povuče. To su dve različite stvari. I, znači, otprilike petak 6 sati, mi ćemo dole biti ispred Vlade i pretpostavljam, kažem, da su organizatori to tako planirali, pa eto, pogađam. I u 5 sati ćemo krenuti sa 3-4 ova panova da podsjetimo šta nedostaje, koje teme nedostaju tim protestima, tim njihovim ciljevima, usmeravanju naroda protiv kompletne izdaje, a ne samo sporadične teme. Nisu sporadične teme, važne su, ali ako je jedna tema, a nisu sve u suštini, onda napadaš Hitlera za samo jedan segment i onda se ja bojim da ti nisi neki novi Hitler, jer ne napadaš ga za sve zločine, samo za jedan. I onda se tu otvara temelj za novi 5. oktobar, gde su Amerikanci doktorirali i Englezi ovde svoje vođe lažne, otpore, čuda i ostalo. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Dostojno jest Jakovo istinu, blažiti tja Bogorodicu, prisno blaženuju i preneporočnuju i mater Boga našego, česnejšuju heruvim i slavnjejšuju, besravnjenija serafim, bezistljenija Boga slova rošuju, sušuju, Bogorodicu tja veličajem. Naravno, ako neko ima nešto da kaže, doda, prigovori, slobodno. Uvek je to otvoreno. Suđenje 24. Ajde. Suđenje ili zabrana? Ja imam suđenje za onu nasilnu promenu ustavnog uređenja, pa Aha. ima neko vremena u 11 sati u Palati pravde. Dobro. Eto, isto suđenje ima brat Srđan Žunić i da ga podrže u tom suđenju isto tako za ovaj... Nasilnu promenu ustavnog uređenja. Nasilnu promenu ustavnog uređenja. To je sad moderno. Ništa, eto toliko. S Bogom živi bili, pa se čujemo.